koji nema niko. Čujete, kad su pale one kule u nesretnom Njujorku tamo, kad su obarali kule. Ja sam bio u Holandiji, u društvu, gde je bilo 4-5 obrazovanih ljudi, svi su imali fakultete, umetnici, filozofi, i televizija, eto, radila televiziju, jedan kaže, ma čekaj, šta je ovo? Film nije film, ovaj nešto, jer su mislili da je to neki trailer za film. Međutim, i sad krene diskusija, i da skratim priču, svi su oni, sem mene, verovali da su to uradili ti nesretni Arapi koji su na trenažerima na Floridi pokušavali da nauče da voze poljoprivredne avione, a onda su seli na aerodrom u Vašingtonu u Boeing 707 i gledajući kroz prozor odletali do Njujorka i pogodili zgradu. Pa da li vi shvatate, mislim, čekajte, pa ja gde god odem na zapad, isto ostavljam se da sam u provinciji, jer vidim da ljudi prosto nemaju nivo mišljenja koji im omogućava da shvataju stvarnost bogati, da su oni totalno manipulisani. Ja nisam verovao što oni govore. Pa to niko na Bajlonijevoj pijaci nije verovao i svi su znali da su Amerikanci oborili kule, pa ko će drugi? Pa ja. Hoću da kažem, mislim, daleko od toga da hvalim nas, mi smo za tešku kritiku, ali imamo, ljudi, nama prosto istorija i ove nepovoljne okolnosti su nam dale neke prednosti, prosto smo se izveštili u nekim kombinacijama i malo bolje vidimo stvari nego druge. I ja pokušavam, što kažu, kao što moja baka govorila, pa zašto je loše, to se vidi, a zašto je dobro, to se ne vidi odmah. Zašto je, da kažem, ovo sve što se nama desilo bilo dobro? Pa bilo je dobro zato što će se prečistiti ljudi duhovno, duševno, a Boga mi i telesno, počet će svi da jedu zrnevlje, mislim, sve veći broj makrobiotičara. Hoću da kažem, i oni jednostavno će morati da nađu svoj put do Boga.